Vodovod je za investicije u ovoj godini izdvojio 54 miliona dinara. Uskoro počinje zamena vodovodne mreže u Miđorskoj ulici. Što se tiče građevinske sezone, mi smo bukvalno od juče krenuli na neki način u realizaciju tog projekta. Doduše, to su pripremni radovi, sve će se asfalt u Miđarskoj ulici i posle toga naravno ide zamena vodovodne mreže i ide asfaltiranje ove ulice, znači onako kako smo, čini mi se, radili u proteklih godina u dogovoru sa Direkcijom za izgradnju grada. Ekipe vodovoda uskoro i u selu Krupac, gde ih, kaže Nikolić, očekuje zahtevan posao. U toj glavnoj ulici sledi asfaltiranje, ali pre toga mi svakako moramo na zamenu vodovodnu mrežu. Naše iskustvo je jako loše još pri izgradnji kanalizacije u tom selu, znači zbog sastava tla, zbog kamena koji se tamo nalazi, iskreno rečeno, tamo nas očekuje mnogo, mnogo problema, ali ćemo posle ovog ledenog talasa koji su meteorolozi najavili, krenuti da radimo i u Krupcu. Ove godine nastavlja se i izgradnja kanalizacione i zamena vodovodne mreže u izvoru. Kanalizacija je malo specifičnija, znači mi smo imali tamo situaciju da smo kopali na dubini od 4-4,5 metra. Radi bezbednosti morate da postavljate oplatu, potrebno su ipak malo bolje vremenske prilike da ne bi došlo do obrušavanja zemljišta i ugrožavanja radnika. Znači tu ćemo verovatno još malo da sačekamo da se poprave vremenske prilike, a zatim krećemo i da radimo. I kao što smo rekli, pored uvođenja kanalizacije u selu Izvor, paralelno se radi i zamena vodovodne mreže. Radit će se i u selu Gnjilan. Nikolić očekuje da i ove godine bude zamenjeno oko 5 km vodovodne mreže na teritoriji Pirota.